Poštovanje. Gledate Sedmi kontinent, emisiju o filmu, ja sam Vuk Perović. Večeras je naša gošća Lana Barić, glumica i scenaristkinja filma Tereza 37, koji je režirao reditelj Dano Šarbedžija, koji ćete moći da gledate posle ove emisije. Lana je ovdje u Podgorici na festivalu o ljudskim pravima u Brza. Lana, dobrodošla. Hvala vam puno, hvala vam što ste me ugostili. Tereza ima sjajan festivalski život i bioskopski i dalje putuje, osvojila je brojne nagrade. S druge strane, imaš veliko glumačko iskustvo, ali Tereza 37 je tvoje debitantsko scenarističko ostvarenje. Koliko pratiš cijeli život ovog filma i da li ga na neki način baš zbog toga drugačije gledaš? Pa već mi je iskreno dosadio. Šalim se, mislim, jako to sad dugo traje, taj njegov festivalski život i prikazivanja, što je lijepo, izuzetno. Tako da nisam to očekivala, pogotovo ne u ovim uvjetima. Bilo je jako puno festivala na koje smo ušli, a koji su otkazani na kraju, onda koji su bili online, tako da nismo bili nigdje, jer je film bio na kompjuteru ili na ekranu. I zapravo smo imali nevjerovatnu sreću u toj nesreći da smo izašli u pandemiji. Jako puno nagrada. Nisam ništa očekivala. Mislim, nadala sam se da će se ljudima svidjeti. Najviše sam se zapravo nadala da ga neće mrziti i da neće biti oduran. I da ne kažu da je propast teška. To bi mi bilo, ne znam, baš bi bila onako tužna. Ne znam kako bi se nosila s tim, vjerojatno kod psihijatra i puno para bi potrošila. Ovako ne moram trošiti te pare, jer kao upisali smo te neke puste nagrade i to je jako lijepo. A ono što mi je nekako značajnije je naravno super feedback ljudi, jako dobra reakcija, pogotovo žena, i nekako zapravo sam sretna da imaju dom kao evo jedan film, to je taj neki film za nas i koji prati jednu od nas. Jer stvarno mislim da je bitno. U hrvatskom filmu su često glavne ženske uloge zapravo sporedne ženske uloge ili su, ono što ja volim reći, zapravo ženske uloge koje podupiru muške uloge. Da. E, tam je ili najgora. Ili trpe radnju. Da, da. Znači, funkcionalne, jel, ženske uloge nisu protagonističke. Tih je dosta i to mi baš onako dosadno već. Eto. Onda ste odlučili da stvar preuzmete u svoje ruke. Pa nekako da. U jednom trenutku svog života sam počela pisati scenarij. Nisam mislila da će se to realizirati. Više sam napravila dosta nekih glupastih odluka u životu i posvađala se s nekim ljudima, pa sam ostala bez posla, kako to ja obično radim. Mislim, nije mi žao. I onda sam imala praznog hoda, a ono što sam mogla raditi kući je učiti pisati scenarije. Inače sam jako puno gledala filmova i dan danas ih gledam enormno puno i volim ih. I tako sam počela i onda sam išla po radionicama, znajući da nemam pojma pisati za ekran. I malo je to dulje potrajalo i evo, tu smo sad i jesmo. Ćeš na kavu? Ne mogu sad. Može drugi put. Sutra? Čućemo se. Kako? Šta? Kako ćemo se čuti? Da se tako kaže, čućemo se. Janis? Mislim da je česta situacija u našim zemljama, u Crnoj Gori, također i u Hrvatskoj, ja bih rekao i regionu, da je i publika i kritika dosta stroga prema našim autorima, prema ostvarenjima koji dolaze iz tih zemalja. Imam nekako utisak da je situacija sa Terezom bila drugačija. Dakle, prvo ste dobili velike nagrade u Puli, kasnije ste postali i hrvatski kandidat za Oscar. Da, i kritike su jako, jako dobre. Mislim da već 90 nešto posto kritika bih rekla da su bile izvrsne. Ja sam se baš sam se začudila. Onako sad kad neko kaže kao nešto, ma nije mi to, je kao šta ti nije. Navikli smo se da je feedback dosta dobar. Mada ja sam kritična, naravno, ja imam 100 zamjerki.
Ali, da, ne znam kako se to dogodilo, ni, evo, meni je drago. I ja kažem uvijek kao ljudima, nije mi ovo sam, da, ali mi na koncu nije ni bitno što ja mislim o tom filmu, zato što je on izašao u svijet, ljudi jako lijepo reagiraju, nekim ljudima je bitan, dobio te neke nagrade i on je sad tamo i svačiji je, više nema, mislim, veze sa mnom u toliko i otpustila sam ga i hvala Bogu da jesam, zato kažem, ono, dosadio mi je, idi više, dosta mi te. Ima li razlike u percepciji filma da Tereza je dosta putovala po različitim festivalima u svijetu, ali kako publika gleda na tu priču u Hrvatskoj, Crnoj Gori ili Srbiji i sad po nekim drugim velikim festivalima kao što je Varšava, na primjer? Pa, mislim, reakcije su zaista generalno jako dobre. Nemam pojma, možda ljudi lažu, ne znam, možda ono kao, ne, možda im je to grozno, neće da kažu. Ali stvarno smo imali sreću nekako da se ljudi pronađu i da, to je ono što uvijek kažu, kao je univerzalna tema, šta će kome značiti, to će značiti. Ali evo, ispostavilo se da je, ja kažem, zato što stvarno je došao iz nekog iskrenog mjesta. Nekako se nadam uvijek tako raditi u životu, pa je utoliko valjda i prepoznata sad. Ne znam, da, lijepo. Mnogi kažu, kritičari, da film treba da bude u stvari imitacija života. Tereza je upravo postigla to da ljudi prepoznaju tu okolinu, te odnose, Terezu, svi znaju neku Terezu, ja mislim, ili one porodične odnose, lako im je da prepoznaju. Koliko je bilo teško da nađeš te stvari s kojima će se ljudi tako jednostavno identifikovati? Pa ja sam, kako sam to počela pisati, dosta mlada. Tad sam mislila da stvarno moram napisati sve što se zaista dogodilo, jer kao inače ne valja. Inače niko neće ništa vjerovat. I to je bila ta neka moja banalna naivnost. I zapravo jesam pokupila jako puno iskustva žena koje su me okruživale dok sam odrastala, iz moje obitelji, moja iskustva, tako da on negdje, glupo je sad reći po istini toj priči, ali jako je malo toga izmišljeno. Zapravo. Mislim, čak do nekih najdetaljnijih detalja. Ja kad sad to, kako imam odmak, i onda nekako, ono, tu je on, ali onda kad idem raščlaniti, skužim kao, sve se to dogodilo. Tako da, meni je ono što mi je bilo jako bitno, zapravo, s obzirom da on je, jel, kritika negdje muških pozicija u društvu, da ih ne stigmatiziram, da ih ne banaliziram i da ih ne napravim da su neki bad guy. Da kažem, ovaj je krivac i ovaj je odvratan. Oni su naprosto takvi. I to jesu takvi ljudi. Takvi oni zaista i jesu. Ljudi po kojima to i je pisano nisu nužno loši ljudi. Naprosto su takvi. Takve su stvari i one su takve generacijama. A koliko su ove nove generacije drugačije? Koliko mogu da mijenjaju tu konzervativnu sredinu takva kakva i mačističku? Ja bih rekla da su novije generacije gore nego starije generacije. To je moje iskustvo i to me uvijek šokira. Mislim da su danas te generacije mladih muškaraca koje ja promatram i s kojima radim i koje susrećem, zapravo konzervativniji su nego svoji roditelji i odlazim u nekom užasno neobičnom smjeru, a da ne govorim da je mizoginija implementirana u sve segmente društva na vrlo onako suptilan način koji kao je pošalica, dosjetka, pa je onako kao ma ne, jao, onda to naravno ako prozoveš uslijedi etiketija. Kvariš zabavu, uš si naporna, ne znaš se šaliti, konfliktna i tako sve te etikete koje se lijepe na žene koje prozovu bilo što im se ne sviđa. Naprosto što je uvredljivo u konačnici. Ali da, mislim, meni je to grozno. Kažem opet, jako puno mladih muškaraca kojima svjedočim, puno više nego starijih generacija su zapravo konzervativni iz mog iskustva. I onako, da, ne znam, valjda osjećaju puno veću prijetnju sad od žena i to se reflektira na način da jesu mizogini. Radnje filma se dešava u Splitu. Split mi, naravno, ovako sa strane, svi znamo one lijepe strane, pored mora i tako to. Ovo smo dobili jednu vrlo interesantnu sliku Splita, dakle sve ono što je nekih 500 metara, pa ja bih rekao možda i naviše od mora, ali opet je imao taj neki mediteranski duh, ja bih rekao, koji Split inače nosi, ali
smo shvatili da se radi o jednoj konzervativnoj sredini. I s te strane mi je djelovalo da je jako dobro što si pisala o ambijentu koji očigledno izuzetno dobro poznaješ. Pa je, to je ambijent u kojem sam ja odrastala i to je kvart u kojem sam ja odrastala. Snimano je na Trsteniku. Mi smo htjeli da to upravo nije taj Split koji svi vole, poznaju i turistički Split. Ja sam naprosto govorila o ulogama koje se njeguju generacijama i prenose. Uopće se ne propituju. Neke stvari se ne propituju, ne reflektiraju, ne razmišlja se o tome, nego se nekako postoje određene uloge koje se onda preuzimaju i tako se naprosto generacijama nastavlja živjeti. To je nešto što sam ja dovodila u pitanje, jer on nije postavljen taj film kao direktna kritika patrijarhata, nego naprosto kritika rodnih uloga, koje su istaknute jako u Splitu zato što su jako interijerne za ženu, a eksterijerne za muškarca. Vrlo su igrive. Granice koje su predviđene za ženu su puno skučenije, uže, dok su za muškarca, jel, oni su moreplovci, njima je široko more. Ali pritom, naravno, uvijek kažem kad govorim o svemu, nikoga ne operiramo od odgovornosti, zato što svako ima svoj glas, moć svog glasa i može se izboriti, pokušati se izboriti na svoj način i promijeniti stvari ako mu ne odgovaraju, joj ne odgovaraju. Tako da nema razloga da, pogotovo danas, te žene ne probijaju te granice, osim u slučaju ako im to na neki način ne odgovara ili ne poznaju za bolje. Mislim, ali to su sve neke sfere i stvari koje moramo propitivati. Da. Neko bi rekao da je možda bilo logično i da film režira žena, s druge strane režirao ga je Dalan Šerbić i mislim da je uradio sjajan posao. Kako si tražila reditelja za svoje? Mi uvijek kažemo da je Danilo naša najbolja prijateljica. On je jako nekako vezan, jako, jako osjetljiv na tu žensku stranu. Zapravo je išlo preko moje prijateljice Ivane Roščić, koja u filmu igra sestru. Ona je bila u bendu sa Danilom, koji se zvao i još se uvijek zove Luni Megumi. U tom bendu je i Goran Bogdan i još neki naši kolege. I casting za film je rješio. I onda je ona predložila, pa kao zašto Danilo ne bi režirao. Danilo traži nešto drugačije od onoga što je radio do sad. I možda bi mu bilo drago, on je pročitao scenarij i baš je bio sretan. Tako da smo onda već neki dulji period zapravo bili zajedno u tom projektu sa producenticom Irenom Marković nekih 10 godina, a s njim čini mi se oko 8, 7, 8, tako. Tradicija i tradicija. Apsolutno se slažem, hvala. Evo, tata. Brački kamen. Hvala, jako sam prestao. Da. Kada? Pa nije mi niko rekao. A predivno. O, rekla sam ti, ali nisam. Sto? Ima koliko tada, više od mjesec dana, jel? Ma ne, ono nešto da se zna, u slučaju da ne uspije izdurat, ali predivna, nisi trivala. To nije bilo muški, a? O, a što ćeš, ona stara ti je grozna. Ima, ova je predivna, niste trivali, ovo ste sviru. Ma nego šta? Ovo ćemo mi ona večeras isproba da vidimo ili vi da radi još. Ajde za stola. Ma čupati, pedica šuti. A jesu, vraga. A što miriše ova juva, jedva čekam, ima ti gladni kovukovi. Čekaj, pomalo, pomalo, čekaj, stani, šta ćemo prvo kad sednemo za stol? Bravo, idemo. Ajmo. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože, blagoslovi cijelu našu familiju i ove darove koje ćemo danas blagovati. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Da se nakratko vratimo, nedavno si snimala film u Mađarskoj, što je jako interesantno. Sve češće glumci iz regiona dobiju priliku, ali dalje, ja mislim, da snimaju po Evropi, dalje je to rijetkost. Film se zove Iden, vrlo je zanimljivog sadržaja, dakle pola filma si morala da budeš u ovom svemirskom odijelu, da ga tako nazovem. Kako je tebi izgledalo to iskustvo? Meni je to bilo super. Ja nekako zaista volim film kao umjetnost i na setu sam ko kući. Ono, mogla bi biti, ja mislim, živjeti na filmskom setu otprilike. I izazovno mi je bilo, radi se o ženi koja je alergična na sve živo, što dakle nije daleko od mene sam. I onda, šalim se, ona je stvarno, ono, mislim, ugrožena, život joj je ugrožen, meni je samo psiha ugrožena.
Ali bilo mi je jako zanimljivo. Mislim, naravno, to je produkcijski bilo na puno višem nivou nego što mi radimo. I radili smo 3 tjedna u studiju, ostalo smo radili u eksterijeru na naturalnim objektima. Jako jedno lijepo iskustvo. Film je imao premijeru u Rotterdamu. Opet bi rado radila. Mislim, i uloga je, opet kažem, ona je u centru, protagonistička, i to su role koje me zanimaju. Mislim da su to priče koje trebaju biti ispričane i da ih treba zaista nekako biti više. A taj film je režirala žena, Kočeš Agneš, i ona je stvarno izuzetna, baš izuzetna redateljica. Jeste, oni imali zajedno karijeru, bile i na Kanskom filmskom festivalu, dakle, jedna ozbiljna autorka. Kako si došla do prilike da radiš s njom? Ona me nazvala na telefon, pošto ja nemam nikakvog agenta, nemam čak niti portfolio, mislim, nemam ni showreel, nemam ništa. Nije mi se dalo time baviti, nekako i percepcija, da se percipiram kao projekat, nisam nikad uspjela to, vjerojatno zato što sam idiot, ali evo, nije se to dogodilo. Onda mi svi kažu kao, teško je doći do tebe. Mislim, sad nije, danas nije ni do koga teško doći. Tako da je ona uspjela, gledala je film Ti mene nosiš. Ti mene nosiš, da. Da, je gledala, pošto je ona članica Evropske filmske akademije, pa su članovi gledali filmove koji su izabrani, i ona je gledala to, ja mislim. I onda je došla do mene i zvala me zato. Ali išla sam na casting 2 dana po 6 sati, baš je bilo iscrpno. Ja, znači, ja nije samo castinge. Telefonski poziv. Ne, nije. Ja volim castinge. Meni je to rad. Ja volim takvu vrstu rada. Baš volim ići na casting. Volim tu vrstu izazova. Nije mi mrsko. Uvijek se odazovem. Da. Ono također je zanimljivo, nisi odustala od scenarija, čak i od režije. Nedavno je završila kratki film Snjeguljica. Kako si ostala sad u cijelom tom prostoru? Ti sad lakše da zapljevaš ti vodom? Pa da, kad sam došla kao režirat film, mi je bilo izuzetno lako. Ništa, nisam imala nikakav problem, niti strah. Ja sam kao ono vojska, ja se jako dobro pripremim. Koliko je to moguće, s obzirom na financijske konstrukcije naših filmova i generalno budžete i ne budžete. Tako da je to malo problem. Ali nije mi ništa bilo, baš sam onako bila super, zadovoljna, osim što sam ja i igrala u tom filmu, jer to je bilo i najjeftinije, realno, ali to mi je naporno bilo. Ojme, ko će sebe gledat svako malo iza tejka, baš mi je to bilo dosadno. I kad su bili kadrovi u kojima ja nisam bila, sam bila najsretnija. Tako da sam znala tad da ću u budućnosti, ako budem išta režirala, stvarno ne igrat u tim filmovima, ukoliko to si bude mogla priuštiti, zato što ja mogu uvijek to odigrati bez love sebi, dogovoriti se sa sobom, to mogu. Tako da, nadam se u ovom dugom koji pišem, taj Eva nakon pada, da neću, mislim, već sam odlučila ko će to igrati, ko bi to igrao ukoliko dođe do realizacije, i rečeno je toj osobi, tako da ne bi ja više to sebe režirala. Upoznata je s tim, dakle. I zanimljivo je, dakle, Eva nakon pada će da bude tvoj i rediteljski projenac. Dakle, je, dugometražni. Ljudi percipiraju, dakle. Kao da su debitanski igrani filmovi samo dugometražni. Ali mislim, neki autori, puno njih snime jako puno kratkih, značajnih ostvarenja. Da, ako se dogodi, ako dođem. Mislim, dogodit će se ako budem dovoljno uporna. Imam sad dosta nekog posla i velika je to odgovornost, prije svega financijska. Velike su to pare naših poreznih obveznika. Onda kao moram biti stvarno dobro, dobro spremna za to. Da, ali sve je super krenulo. Film je bio na jednoj od najprestižnijih filmskih radionica na svijetu, Torino Film Labu, tako da... Da, pa da, ovo kako je s Terezom sve išlo ekstra sporo i problematično. Tako sam, odmah smo prošli na razvoju scenarija, na razvoju projekta, na Torino Film Labu. Sad je moj izvršni producent Ivan Perić prošao i na EAVE, tako da ćemo ići u Luksemburg i Estoniju, ne znam gdje su, u Barcelonu, 3 su neke. Ja idem, mislim da ću otići na jednu tu sesiju s njim. To se nekako jako, jako brzo krenulo kotrljati i sretna sam zbog toga, ali kao iznenađena sam da je zapravo, da je krenulo tako brzo s obzirom na to kako je Tereza se otalja 100 godina. Dobro, svaki film ima svoj put, meni nije žao da je to potrajalo.
i trebalo je trajati, pretpostavljam. Da, pa rezultati su sjajni. Jest, tako jest, da, da. Imate dosta i u pozorištu, prosto to da ne preskočimo ovako koliko mi pratimo iz Crne Gore, vidimo da igraš u HNK, da ima dosta predstava. Sad, vjerovatno, neko kad gleda emisiju, svašta smo čuli, svašta smo ispričali, pa je možda i logično da te pitam kako uspijevaš sve to da stižeš i balansiraš. Pa ja sam zapravo dosta dobar multitasker. Najgora sam kad ne radim ništa, sebi i drugima, i ne znam biti beskorisna, tako da onda kad imam puno zadataka, zapravo sam onda sam najbolja. Tako da uspijevam, da, radila sam ove godine 2022. tri naslova u kazalištu sam isto uspjela i to napraviti. Da, tako da radim aktivno, jer sam zaposlena u Narodnom, bilo bi stvarno grozno od mene da i ne radim tamo s obzirom da mi daju plaću, ali radim i volim, jako volim kazalište i imamo jako dobru ekipu u Narodnom, stvarno. Divne glumce, divne predstave i baš sam evo kad sam, jučer sam prije dva dana sam imala, bila na pozornici, igrali smo predstavu. Tako da volim, nisam se odrekla i neću se odreći ni kazališta, ni filma ispred kamere, a evo, ako me budu htjeli, možda ni, i iza. Ni ne treba. Eto, Lana, hvala puno razgovor. Hvala i vama puno što ste me pozvali. Ovo je bila Lana Barić, glumica i scenaristkinja filma Tereza 37, koji ćete za neki minut gledati na našoj televiziji. A mi se vidimo 7 dana. Prijatno.